Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o srednjoj liniji trougla i rešavat ćemo zadatak iz srednje linije trougla. Imamo dat zbir dužina srednjih linija trougla da je 29 cm, potrebno je da nađemo obim trougla. Dakle, ako imamo ovako neki trougao koji ima temena A, B i C i odgovarajuće stranice malo c koje se nalazi preko puta temena c, malo a koje se nalazi preko puta temena a i stranicu malo b koja se nalazi preko puta temena b, mi znamo da u takvom slučaju obim trougla možemo da nađemo po formuli a plus b plus c. Druga stvar koju sada želimo da uradimo jeste da nađemo sredine ovih stranica. Dakle, nađemo sredinu stranice B, sredinu stranice A i sredinu stranice C. Ako povežemo prve ove dve sredine, recimo sredinu stranice A i sredinu stranice B, ja ću dobiti srednju liniju trougla koja odgovara stranici C. I ona će biti jednaka njenoj polovini. Dakle, ova srednja linija trougla će biti jednaka C pola. Također, ja mogu da povežem ove sredine stranica A i C i dobit ću novu srednju liniju koja odgovara stranici B i jednaka je polovini te stranice i na kraju mogu da povežem sredine stranica B i C i dobit ću srednju liniju koja odgovara stranici A i jednaka je polovini njene dužine, dakle jednaka je A pola. Mi imamo u tekstu zadatka da ako saberemo sve te stranice trougla, mi imamo u tekstu zadatka da ako saberemo dužine svih tih srednjih linija trougla, dakle a pola plus b pola plus c pola, da je ta dužina jednaka 29 cm. S obzirom da dole imamo sve iste brojeve u razlomku, dakle jednaki imenioci, možemo da ih stavimo pod zajedničku razlomačku crtu. Dakle, gore ćemo imati zbir a plus b plus c, a dole kroz 2 i to je jednako 29. Nekom više odgovara da to napiše i kao a plus b plus c pa podeljeno sa 2 da je jednako 29. Zašto tako da napiše? Pa zato što u matematici razlomačka crta isto što i znak podeljeno. Dakle, možete da napišete kroz 2 ili možete da napišete podeljeno sa 2, ali morate da stavite zagradu jer ceo ovaj zbir delimo sa 2. I sada smo ovde dobili jednačinu gde je nepoznat deljenik, deljenik je ovo a plus b plus c i njega ćemo dobiti kada pomnožimo delilac i količnik. Dakle, množimo 29 puta 2 i dobit ćemo da je a plus b plus c jednako 2 puta 9, 18, 8 pišem 1, pamtim, 2 puta 2, 4 i ovaj zapamćeni 1, 5. Dakle, dobijemo da je a plus b plus c 58 cm, šta je nama a plus b plus c, pa a plus b plus c je nama zapravo obim trougla, dakle mi dobijamo da je obim našeg trougla jednak 58 cm, što smo upravo i tražili u zadatku. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!